Popustila je konstrukcija. Most je na više mesta oštećen, a ulegnuća su veće od pola metra. Nije bezbedan za saobraćaj, a meštani uprkos barikadama i dalje prelaze preko njega. Pa ljudi moraju, gospođa, da slazu idu na posao. Da će da kruže oni tamo, sad recimo preko jezera, tamo Kupiljince, pa Donjo Vranje, tamo Vranje, to je skoro duplo više. Ja se plašite kad prelazite ovde preko mosta? Pa boga mi, ovo pre je bilo ovde puknuto. Tu je bilo, a sad pa ovde. Policija u Vranju postavila je veće barikade. Nanet je šljunak i zemlja i time je prelaz preko mosta onemogućen. Upozoravamo građane koji budu pokušavali da ove prepreke uklanjaju ili budu rušili prepreke, bit će krivično procesuirani iz razloga što je most nebezbedan za odvijanje saobraćaja. Meštani do Vranja i Bujanovca stižu lošim, zaobilaznim putevima dužim od 5 do 12 kilometara. S obzirom da su sada stavljene barikade koje više i pešacima su veoma teške za prolaz, mi nemamo nikakvog rešenja. Potkopavanje i oštećenje mosta je posljedica nedozvoljene eksploatacije peska iz reke Južne Morave.